Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda gradit će se na ulasku u grad iz pravca Niša u nastavku industrijske zone na parceli od oko 4 hektara. Završen je proces eksproprijacije zemljišta. Vrednost investicije je oko 16 miliona evra, od kojih je 50% donacija za sada, a ostatak je novac iz kredita sa grejs periodom od 5 godina. A ostali deo koji će biti kreditno zadužen se vraća na 10 godine po vrlo povoljnim finansijskim uslovima. Tako da je ovo vrsta pozajmice, ali ako i 50% donacije ostane kao 50, da ne bude više, to je koliko 8 i nešto miliona eura poklon gradu Pirotu. Inače, ta sredstva bi morali da obezbedimo na neki drugi način iz budžeta, poklon svim građanima. A najvažnije je što ćemo ekološki problem prečišćavanja otpadnih voda, svih otpadnih voda koji dolaze u kolektori, koji se nažalost sada ovde tu blizu nas ispuštaju direktno u Nišavu, biti prerađen na ekološki način i nizvodno odavde će voda biti čista. I ja se nadam da će ovo u naredne 3 godine biti završeno. U sklopu kompleksa gradit će se i postrojenje za sušenje mulja. 2,5 miliona evra će biti uloženo u solarno sušenje mulja. Koliko ja znam, u Srbiji to ima samo Kruševac koji je prošle godine svoje postrojenje završio i nadam se da ćemo uskoro i mi kao grad imati jedno takvo postrojenje. I jako je dobro što smo čitavu priču vezali s regionalnom deponijom koja je tu veoma blizu. Znači neki troškovi eksploatacije će biti veoma mali. Biće sirovina i ulaz za buduću kompostanu. Tako da smo napravili jedan zatvoreni ciklus da sve prerađujemo i da od toga dobijemo čistu vodu, a da kompostana daje ekološki dobro đubrivo koje će biti namenjeno našim poljoprivrednicima, povrtarima, našem komunalcu za zelenilo itd. Tokom izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u kanalizacionu mrežu u gradu biće uloženo oko 2 miliona evra. Ugovor o izgradnji potpisan je krajem maja u Pirotu sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Nemačkom razvojnom bankom KfW, a kompletan proces prati i Ministarstvo finansija.